Imate i ogledalo? Imam ja i Bau-Bau. Voucher. Kakav voucher? Za Balearske ostrove. Ja, blago vama kolega, ja nisam nikad bila na tim ostrovima. Pa sad vam se pruža prilika. Jao, što ste zgodni. Što ja mislim ozbiljno. Za dve osobe. Stvarno me iznenađujete. Mislim, prijatno, jel? Pa ne sve, zapravo i ne poznajem dobro. Pa upoznat ćemo se. Šta radite večeras? Večeras? Ne znam, nemam pojma, moram da pogledam. Pogledajte, moja spavom, promijavite.